Kažem, čuli smo koliko je tragedije sabijeno. Dobar dan, Srbijo. Želeo bih pre svega da se zahvalim kolegama, kontrolorima i koleginicama, kontrolorkama i da kažem da mi je bila čast onima koji su kao ja otišli, a ne prođe ni dan da ne požele da se vrate. Jedna žena odlučila se na korak kojim ugrožava sopstveno zdravlje. Danas je 13. dan od kako štajkuje glađu. Odlučila se na ovaj korak u kom su pridružili politički saborci i sabotkinje, kako bi radikalnim činom ukazala na radikalnu krađu. Zamolio bih Miki Aleksića i Radomira Lazovića da pomognu Mariniki Tepić da nam se pridruži na bini. Izvinjavam se prvo što ne mogu, a i nemam puno toga da vam kažem. Jedino što mogu je da sam već sve rekla i da ovi izbori moraju da budu poništeni.